Prvo bih čestitao ekipi Crvenke na fer i korektnoj igri. Mislim da su jedna dobra mlada ekipa i treba da nastaje svojim radom i ovaj ovakav klub je potreba našoj Arkos ligi. Drugo bih čestitao moje ekipi, mislim da smo jako dobro odigrali ovu utakmicu. Onako, dogovorili smo sve stočionice i nama je u narednom kolu da dobijemo Proletar kući i da nastavimo sa serijom ovih pobjeda. Ja bih prvo želeo da čestim ekipi Kikinde na odličnoj utakmici, bili su bolji danas, mi nismo ispoštovali dogovore sa čionice. Nismo igrali ono što znamo, igrali smo slabo u odbrani, nismo se odbranili, golmanima nismo dovoljno pomogli i odmah nije ništa telo kako treba da ide. Još jednom čestim ekipi Kikinde i sve je to. Već naredne godine, s obzirom da ovoj mladoj, poletnoj, obučenoj ekipi Crvenke neće trebati mnogo vremena, znači već za godinu dana, kada budemo igrali utakmicu sa njima, to neće biti ovako. To će biti potpuno drugačije, bit će to onda jedna mnogo, mnogo zanimljivija utakmica. Ovaj put smo dobili zato što smo snažniji, iskusniji, imamo mnogo više mišićne mase pre svega, pa smo na to uspeli da dobijemo. U svakom slučaju, čestitamo protivniku na fer i korektnoj igri uz želju da skupe poneki bod pred play-out i da ostanu u ligi. Hvala. To to. Kao što je moj kolega već rekao, danas utakmica u kojoj je ekipa Kikinde odigrala jednu zrelu, stabilnu utakmicu. Imaju fantastične igrače, na poziciji bekova imaju iskustvo, takođe i na liniji. Mislim da njihova krila čak nisu promašila ni jedan, možda jedan šut i golman je bio fantastičan. To je ono što je donelo prevagu. Što se tiče moje ekipe, nije bilo ta agresivnost na nivou kao i iz prethodne utakmice protiv Pančeva. Smatram da neka psihička barijera postojala kod njih da bi doneli odnosno da bi pokazali ono što najbolje znaju. To je nešto na čemu ćemo morati da radimo u nekom narednom periodu, koliko želimo da ostanemo u Superligi, a to definitivno želimo. Tako da, uz neko pravo pojačanje, mislim da će nam to biti mnogo lakše. Takođe, čestitam ekipi Kikinde na jednoj fenomenalnoj utakmici koju su odigrali. Nadam se da će nastaviti da igra u tom ritmu i da ćemo se sledeće godine boriti u najboljem našem takmičanju. Čestitam i mom kolegi, fenomenalna utakmica, stvarno, nema što da kažem, tako